Dobrodošli na kanal Šerpica. Danas pripremamo kukuruzni hleb od kuvane palente. Potrebno je 200 g palente, 400 ml vode, 250 g belog brašna, 30 ml ulja, 1 kašika šećera i 1,5 kašičice soli. U šerpicu sipajte vodu, dodajte pola kašičice soli i stavite da prokuva. U vodu umešajte palentu i ostavite da se ohladi. Dok se palenta hladi, izmrvite 20 g svežeg kvasca. U kvasac stavite 1 kašiku šećera, pola kašike. Izmešajte sa vrlo malo vode i ostavite da kvasac nadođe. U vangu sipajte nadošli kvasac. U kvasac stavite kuvanu palentu. Ne mora skroz da se ohladi, može da bude i mlaka. Sada tu dodajte ulje. I 200 g brašna. U brašno još 1 kašičicu soli i sve rukom zamesite. Kada ste dobili ovako izjednačeno testo i lepljivo, dodajte još malo brašna, da lijepo formirate veknu i ostavite 30 minuta da odstoji i potom napravite 2 manje veknice. Pripremljene isto ostavite da odstoje malo u tepsiji, za to vrijeme uključite rernu da se zagreva na 220 stepeni. Nadošlo testo još malo premesite uz dodatak brašna. Razvucite ga oklagijom. Hleb možete peći u kalupu za hleb ili u tepsiji na pek papiru. Malo podmažite uljem i stranice. Potom pospite dno kalupa sa kukuruznom palentom. Presjecite ovako po pola. Napravite nožem ovako šare po hlebu. Ostavite ovako da odstoji jedno 15 minuta. Preko hleba možete još ovako dodatno da sipate ovu palentu. Hleb sam pekla oko 35 minuta da fino porumeni. Iako ste od onih koji ne mogu bez hleba, ovo vam je malo lakša varijanta jer znate da je palenta jako zdrava i lagana za stomak. Kao što vidite, hleb se jako lako i brzo priprema i jako je ukusan, mekan, čak i sutradan. Moja deca ga obožavaju, a vi sada napišite mi utiske kako se vama dopada i jedno čekam da ga zamesite i da ga što pre isprobate. Ostavite mi jedan like i komentar i ako ste novi na kanalu, prijavite se i kliknite na zvonce da bi vam stizala obaveštenja. Do sljedećeg novog videa vas sve puno pozdravlja, vaša Ivana.